Gospodin Dončev, evo nas u ovom predivnom dvorištu, ljudi iz komunalca su doneli ove, da tako kažem, ja bih rekao to izraz poštovanja, ne bih to nazvao nagradama, s obzirom da smo u našoj zajedničkoj akciji pokušali da animiramo ljude, u stvari da na ovakav način nastoje da i njihova sredina u kojoj žive izgleda. Hoćete mi reći kakav je bio koncept, šta ste hteli svim ovim, koju ste poruku poslali? Vi ste inače pedagog, likovni umetnik i reklo bi se da je to proisteklo iz vas, iz vaše duše. Tako je, to je moja druga ljubav posle umetnosti, pejzažna arhitektura, tako da je to moj hobi i hteo sam čisto da prenesem na neki način prirodu u naš porodični vrt i trudio sam se, mislim da sam uspeo i jako smatram da je priroda najveći umetnik koju samo mi pokušavamo na neki način da iskopiramo, sad više ili manje uspešno, ali to je bila ideja u stvari, da prenesem tu našu prirodu iz naše okoline, da prenesemo naš vrt. Ali još jedan sad detalj, vi živite ovde na Sarlahu, teskobno je, mala su dvorišta, vi ste prosto ukrali jedan prostor i oplemenili ga. Tako je. Pa gledao sam da ništa ne bude suvišno. Uzeo sam u obzir i prostor i ovaj naš teren kaskadni sa dva nivoa, tako da je sve to smišljeno. Radili smo sa mojim ocem neki mali projekat i onda smo krenuli sa realizacijom i eto, to je to što sada vidite. Ima mesta za još neke... Za nove sadržaje. Za nove sadržaje, ali biće vremena. Ovo što ste dobili od komunalca sve će imati svoje mesto. Tako je. Šta, čega sve ovde ima? Da evo ja ću da slikam. Imamo najviše biljaka koje su vrste sa Mediterana i biljke perene, to su trajnice, višegodišnje biljke koje ne zahtevaju neku veliku pažnju, ali ponovo 2 do 3 puta godišnje zahtevaju orezivanje, prskanje, džubrenje i tako dalje. Žubor vode u ovoj teskobnoj sredini takođe oplemenjuje. Tako je. Bez vode nisam mogao da zamislim svoj vrt, zato što voda je energija, sila, sve. Da, odlična poruka. Vi ste tu postavili ovo, pretpostavljam uveče, izgleda predivno imati svetiljke ove. Da, pogotovo kada se skupimo sa društvom, tako ponekad kada smo slobodni i provodimo zajedno lepe trenutke. Odavde imate, ja bih rekao, nadmeni pogled na naš grad i ovo dvorište ovde bi nekako trebalo da razasipamo tokom grada da ga ima svuda. Da ga bacimo u grad malo simbolično. Dobro, lepo je. Lepo je, svuda je lepo. Ne znam, bitno je voleti svoje dvorište, svoju okolinu, ceniti ono što je Bogom dato i neće biti problema. Treba voditi računa o svom prostoru i zahvaliti se prirodi što uopšte postojimo i u kojoj meri priroda nama daje, toliko trebamo i mi njoj da uzvratimo i neće biti nikakvih problema. Inače, vi se bavite kojim poslom? Ja sam rekao u uvodu. Ja sam diplomirani umetnik, ali i profesor likovne kulture i predajem trenutno u osnovnoj školi Bukaradžić. Hvala vam lepo i... Hvala i vam. Nama je drago što je nagrada stigla u prave ruke. Hvala najlepše.